Maja Spirić je ovog jutra sa našom ekipom na mostu na Adi. Nešto posle pola osam tamo se dogodila saobraćajna nezgoda. Majo, šta se desilo, kakve su posledice? Dušice, kao što si rekla, nešto posle pola osam, ovde se dogodio saobraćajni udes u kome je učestvovalo zaprežno vozilo i dva putnička automobila. Kako smo nezvanično saznali, povređene su dve osobe iz putničkih automobila, a jedna je sa težim povredama, tačnije sa politraumama, odmah prevezena u urgentni centar. Još uvek nije jasno kako je došlo do ove nezgode. Pretpostavlja se da je osoba koja je upravljala zaprežnim vozilom izgubila kontrolu, da se konj otrgao kontroli i da je to zapravo izazvalo celu pometnju i sam saobraćajni udes. Ono što se u ovom trenutku događa na Novom mostu na Adi jesu velike gužve iz smera Banovog brda ka Novom Beogradu. Tačnije, praktično je nemoguće u ovom trenutku sa Banovog brda uključiti se na Novi most, jer su kolone ogromne. Iz uprave saobraćajne policije pokušavaju da ovde koliko toliko brzo saniraju štetu, da se uklone vozila i da se bar srednja traka pusti za saobraćaj, a zbog toga je u zastoju i javni gradski prevoz, tačnije autobuske linije koje saobraćaju Novim mostom. Eto, toliko, Dušice, za ovo javljanje. Majo, hvala. Čuli ste, gužve na mostu na Adi u smeru ka Novom Beogradu, pa ako možete, izbegavajte taj deo grada. Sa velikim teretom loših rezultata, poljuljanim samopouzdanjem i nepoverenjem sportske javnosti, fudbalska reprezentacija će se okupiti 23. maja u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Biće to prva prozivka novog selektora Srbije Slavoljuba Muslina, čoveka koji je prihvatio veliki izazov da fudbalsku reprezentaciju vrati na staze uspeha. Pred Srbijom su utakmice protiv Kipra 25. maja u Užicu, protiv Izraela 31. maja u Novom Sadu i protiv Rusije 5. juna u Monte Carlo. A pre susreta sa reprezentativcima, gospodin Slavoljub Muslin je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste izdvojili ipak malo vremena da pre svega ovoga i u tolikim obavezama dođete i budete naš gost. Dakle, veliki izazov pred vama. Jeste vi svesni toga? Znam da dolazim u jednom trenutku gde svi očekuju da posle sušnih godina se kvalifikujemo za jedno veliko svetsko prvenstvo u Rusiji koje nas očekuje. Ali kažem još jednom, ponavljam da nisam verovao i da ne verujem da možemo da se kvalifikujemo, ne bi došao. Znam da će biti vrlo teško, da nas očekuju teške utakmice, da nemamo laku grupu, iako je javno mnjenje predstavilo to kao i laku grupu. Ja ne mislim da imamo laku grupu, dosta je izjednačena. Protivnici su, imamo tri protivnika koji igraju na evropskom prvenstvu sad u Francuskoj, prema tome moramo dobro da se spremimo i da počnemo ove utakmice vrlo dobro. E sad kad ste pomenuli grupe, u našoj grupi Wales, Austrija, Moldavija i Gruzija. Pa, eto, jeste, kažu, kao laka grupa, ali nije nijedna grupa laka u suštini. Nikad se ne treba suviše i opuštati. Srbija je naravno poznata kao zemlja od milion selektora. Jel da? Ima ih i više. I više. Vi ste do sada puno klubova vodili, ali evo, prvi put ste na čelu reprezentacije. Jeste, to nije isti posao. Jel se razlikuje potpuno od drugih? Kako da ne? Ovde ne mogu mnogo da utičem. Odnosno, mogu da utičem psihološki, da ih spremim i da taktički spremim ekipu. Što je najvažnije, da ih motivišem. U klubu kad se radi, možemo da utičemo. Radimo svakog dana, znači imamo i utakmice svakih tri dana ili svakih sedam dana. Ovde ima jedna ili dve utakmice, pa onda moramo da čekamo jedan određen period, da imamo igrače tu na okupu, znači malo je teži posao što se toga tiče, ali imamo izbor igrača koji igraju u dobrim klubovima, imamo dobre igrače, znači sad je na meni da nađem pravu formulu gde oni igraju na nivou kao što igraju u svojim klubovima. Da ih dobro rasporedite. Baš tako. Da ih podstaknete. E sada, taj uspeh i jeste, ne može da bude jednostran. Vi imate želju, volju, znanje, ali s druge strane mora da postoji isto to.
Jeste, ja se nadam u razgovoru sa njima, kad smo razgovarali preko telefona, osetio sam želju i to me hrabri da pokažu nešto, da pokažu drugo lice od onoga što su pokazivali u ovim poslednjim pripremama, odnosno utakmicama za kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Postoji velika volja u Savezu i od čelnika Saveza da se sve to izmeni i da krenemo nekim dobrim putem i osjećam da je neka pozitivna atmosfera se stvara oko reprezentacije, sad je samo još i na publici da nam pomogne. Znam da su razočarani i igrama i rezultatima naše reprezentacije, ali nadam se da ćemo mi svojim ponašanjem, svojim igrama i naročito rezultatima vratiti publiku i vratiti veru u naš fudbal. Pa dobro, zar nije suština i voleti reprezentaciju i kad pobeđuje i kad gubi? A velika čast je igrati. Naravno, za zemlju. Svakako i mislim da i da naš odnos i reprezentativaca koji dođu da igraju za... Ja ću insistirati mnogo na tome da se igra za grb zemlje i da se voli zemlja i da oni nisu, ja kažem, oni nisu obavezni da igraju za svoju zemlju, za Srbiju. Obavezni su da igraju svojim klubovima tamo gde dobijaju pare, znači plate. Prema tome, ovo je... ako mogu tako da kažem, neka njihova dobra volja, ali je ponos, da se igra za svoju čast, da se igra za svoju reprezentaciju i nadam se da će se tako i ponašati i igrati. A za ove prijateljske utakmice pozvali ste 28 igrača, 4 golmana i na spisku je 8 debitanata i 6 orlića svetskih šampiona. Dakle, daje se šansa i mladima. Da, svakako treba da obratimo pažnju, jer je to budućnost naše fudbala. Oni su i pokazali i dokazali. Jesu, bili su svetski prvaci. Moja je dužnost da napravim dobre rezultate, svakako i da se plasiramo na svetsko prvenstvo, ali je zadatak moj da uvedem nekoliko mladih igrača, da spremim budućnost, znači daću šansu mnogima, ne delim ih na stare i mlade, nego samo ili iskusne, neiskusne, jednostavno oni koji mogu da nam pomognu. Zna se da je jedna dobra ekipa amalgam iskusnih igrača koji igraju u inostranstvu i mladih. Prema tome pokušat ću da napravim za svaku utakmicu tim najbolji u tom momentu. Dobro, ravnoteža. To je nekako formula. Sad, tri prijateljske utakmice jeste, ali vi ste ipak najavili kao utakmice takmičarskog karaktera. Pa važno mora malo da se... Jasno, svakako su važni rezultati. Iako će biti mnogo novih igrača, uigravat ćemo neku novu igru, neku novu taktiku, pokušat ćemo nekoliko da promenimo malo tu organizaciju igre. Znači, na meni je da ih vidim sve, da se oni pokažu na ove tri utakmice. Nadam se da ću moći da dam šansu svima i onda ću za prvo sakupljanje tamo za utakmicu protiv Irske 5. septembra, koja nam je vrlo važna da počnemo. Sad sam htela to da napomenem. Da je dobro da izaberem najbolje. Dobro vreme i taman pravi trenutak svim igračima da se nametnu kako treba, tako i da se pokažu. Dakle, utakmica, evo sada koju ste vi pomenuli, za kvalifikacije za svetsko prvenstvo 2018. u Rusiji. Dakle, Orlovi počinju 5. septembra u Beogradu protiv Irske. I sve ove utakmice prijateljske, tako nazovemo ih, će biti u stvari dobra priprema i za taj trenutak, za taj 5. septembar. Baš tako i ove tri utakmice dolaze s jedne strane u dobrom momentu. Meni će dozvoliti da radim sa njima, jer ja te igrače više manje znam, ali znate kako, kad vi provodite vreme s njima na terenu, je vrlo važno za mene da sarađujem i za njih. Da se upoznamo ovih 15 dana i ove tri utakmice će nam dozvoliti da se dobro upoznamo, da se oni upoznaju sa sistemom rada, ja da ih još bolje upoznam i da ne počinjemo tu prvu utakmicu 5. septembra posle 3-4 dana rada da počinjemo. Znači, već ćemo se upoznati. S druge strane, malo ove utakmice dolaze u nezgodnom momentu jer je završeno prvenstvo svuda. Duge su bile prvenstva, oni su dosta umorni, ali moraju da budu motivisani, da se pokažu, jer ja ću voditi računa da ih vidim na ove tri utakmice i moraju da se dokazuju svi. Za početak, 25. maj, lepo, puno sreće sa Kiprom, pa onda ćemo dalje već da vidimo i sigurna sam da ćemo se vidjeti do 5. septembra još. Hvala vam puno. Hvala vama najlepše što ste došli, bili naš gost. Puno sreće u daljem radu. Hvala puno. Trebaće. Trebaće nam, da. Trebaće.
Velimir Stipanović brani titulu na prvenstvu Evrope. U plivanju fudbaleri Liverpoola i Sevilje igraju finalu Lige Evrope. Radio televizija Srbije direktno prenosi oba događaja. A evo šta je još aktuelno u sportu.